Sinoć je u Beloj kući došlo do skandalozne svađe između Ane Spasojević i Viktorije Mitrović, tokom koje je Viki počupala Anu za kosu. Marko Osmakčić uskočio je u sukob i gurnuo Anu na put. Mnogi su pretpostavljali da će dobiti diskvalifikaciju, ipak veliki šef je odlučio da bude nešto blaži. Doneo je hitnu odluku da udari Viki i Marka po džepu zbog njihovog agresivnog ponašanja. Viki je kažnjena mjesečnim honorarom, dok je Marko kažnjen tromjesečnim.